I gdje ste ljudi dobrošli novi klip, ja sam Rale i danas nastavljamo Eurotrack Simulator 2, znači kupio sam moj novi kamion, znači Mercedes, uzeo sam jedan kredit od $100.000, tako da moramo vraćamo svakog dana, tako nešto, $3.000-4.000, pa ono, bitno da mogu da vozim svoj kamion, znači idemo na voze, nađem svoj posao i teren, tako. Znači idemo. Posle toga sam uzeo još jednu vožnju poslovnog klipa, znači evo $15.000 sada imam, prihod sa 7 dana 18.000, dobro, znači jedno, znači ja sam vozim, prodavci kamiona, dobro, nećemo to ništa, idemo na vozi, znači ono da vidimo neki posao, jeli, znači dobro, gdje smo nalazimo mi sad, ja mislim da sam došao tamo gdje trebalo bi da jesam, sad ćemo da vidimo. Izbacimo ništa. Da vidimo gdje sam ja sada. I vozio sam prošli put još jednom, znači, samo sad treba da nađem neki posao. Vozio sam još jedan bio prije toga kad sam probao sam kamion, dobro ide, nema šta. Tako da ono. Dobro, znači sada da idemo da nađemo neki posao, vidim, ovdje sam doterao pikolicu, tako je. Znači idemo ovdje treba da imamo posao neki da nađemo. Uglavnom, prošli put sam vozio ne znam koliko, 350 km sam terao, tako nešto je bilo. Znači ono, nije baš bilo ni malo ni dugo, nema šta je sad ovo. Da li je tu, jeste kompanija, znači tu enter, pritisite, pogledajte ponudu poslova. Znači idemo na poslove, znači vidimo koji šta ima. Znači, kora drveta, 15 tona teško, 20.000 koliko kilometara, ponuda ističe 1 sat, utorak dana, to je, koliko kilometara vozimo, jer piše, pa dobro, ono nije loše, čekajte piše koliko kilometara, ne vidim da piše koliko vozimo dugo, ističe, 20, čeče, 20,70 eura po kilometru, aha. Može samo da će moći ovaj kamion da vozi, nebitno, ovdje će moći, nadam se, idemo na preuzmi posao, tako ono da krenemo ipak. Vaša prikolica je spremna, nastavite prevoz, otvara i prevoz. Aha, znači naša prikolica je tu, dobro. Idemo, a nećemo. Idemo, znači ono, možemo da preuzet ćemo, znači 15 tona, dobro zarada, znači ono sa ovim napomeni. Znači moramo sad stalno da imamo pare, mislim da moramo da vraćamo kredit stalno, pošto smo uzeli kredit od $100.000 i onda moramo da vraćamo stalno kredit da ne bismo ušli neki minus ili tako nešto, šta već, kako već ide to. Znači bukvalno moramo da vozimo stalno da imamo neke pare, tako da ono. Koja je to prikolica? Hop. Mislim da oštetim kamion, nije baš. 2% sam oštetio kamion, tako da ono, gdje sam bio zakačio, vjerovatno. Gledao sam ga malo. Malo sam ga cepio, mada nije strašno toliko. Posred. Tu smo. Znači, još malo. Zakačili smo. Krećemo, znači. Idemo ovamo ona gdje istaramo ovu prikolicu. Vozimo 336 km. Cilj je utorak u 3 sata i 23 minuta. Znači da stignemo. Dobro, no, vozit ćemo polako, naravno ćemo stići. Ako je danas dan? Utorak. Gleda lika jebote, šta sam ja radio? Nisam gledao koliko ima sati, vrate moj. 5 sati i 26 minuta moramo mi ovo da oteramo, znači 336 km. Gdje sam gledao koji je dan danas, ja sam mislio da nije, tako da ono, nije baš dobro, Valjda ćemo uspjeti da ga doteramo na vreme, nisam siguran baš toliko. To je problematika, sad nisam gledao kada treba da se isporučiva pošiljka. Ali to, znate, to bi nilacen žingavac. Tu sam se malo zeznuo. Sad nisam siguran da li možemo i to da isporučimo na vreme. 5 sati, ja mislim da je, te znam.
336 km. Nisam siguran koliko sad to tugo može da traje ta vožnja, znate. Sad možemo da vidimo, znači uzit ćemo pa šta bude. Znači 335 km. Pa ono, pa ne znam. Ne znam sad koliko se to važe, nisam se baš siguran najbolje. Da li je to... izbacio kontražigarac. Ja sam izleteo malo ovamo, tako da sad kako ćemo skrenemo ne znam. Daj Bože da neko nema pozadnje. Dobro je pa nije imao. Nisam gledao što sam radio, malo sam se zapričao. Uglavnom dobra ide, evo, nebitno. Znači ono, 336, 335 km, 5 sati, 24 minuta. Sad, ono, ne znam. Nisam siguran toliko. Sad, da li mi možemo ili kako da stignemo, vidjet ćemo. Ja molim Boga da stignemo nekako, samo ako Bog da. Samo ako je stalno, znači, prvi put, ako je, znači, on autoput, možemo da stignemo. Ako je neka krivina, neka čuda, neki gradovi, onda je teško. Teško da ćemo, ako su, znate, ono. Ako ima neki prolazi, tako to, ako samo termopun gas, bit će lepo. Dobro. Biće test. Biće GTA 5 će vjerovatno, opa, nećeš ti vjerojatno. Da, idemo ovom trakom, pazi meni. Biće GTA 5 gameplay za, ne znam, neki dan, nebitno, ono. Ali neću da snimam misije, naravno. Mislim da nema potrebe da snimam misije jer su mnogo njih to igrali, tako da, ono, zašto bih ja snimao posle toga. Pa dobro, 323 km. Koliko ja idem? 54 km na čas, 55, 56. Sad ne znam da li ovo je stavljena blokada, nisam siguran. Ja mislim da nije. To ćemo da vidimo. 65, 66 na sat idemo. A se ovaj kamion čuje, vrate, ko da je iz prošlog veka. Majke mi, nešto se čuje ko da je neki stari model. Mada i ovo nije baš toliko lako, ima 15 tona. Znači, imamo $15,000, znači, pa onako nije loše. 307, ja mislim da ćemo mi da stignemo da prevezujemo. Samo ako nema krivina, nadam se. Tada ćemo pun gas koliko može, znači da bismo mogli da stignemo. Jer ako teramo polako, ne znam, nisam baš najbolje siguran da ćemo i to moći da stignemo ako teramo polako. Tako da ono, idemo malo sa gasom većim. 88 teram. 90 dobro. Uzeo sam ovaj kamion, znači Mercedesa, kako mi se najbolje marke, ja sam to stavljao prvo na koji su najbolje kamioni, znači uzeo sam Mercedesa, tako da ono dobro je. Ne znam da li ima veći kredit od $100,000, ali da ima, ono mora se vraćati malo više para, tako da ono. Nisam mogao da ono da teram, koliko bi drugo uzio, tražio bi posao da bi mogao sam da kupim kamion, da ne bi uzimao kredit, morao bi da tražimo posao stalno da vozimo. Tako da ono. Vidim i da stalno imamo 90, možda više ne može, a možda tu i blokada. Sad nisam siguran. Ovo hoćemo da stignemo sigurno, da te ono. Možda tu ima blokadu, ali nisam više siguran baš. Možda ima blokada na 90. Mada nisam išao po dešavanja, tako da, da se ovo izdvojimo da ne, jer ne idemo dole na skretanje. To sam, uvijek se zeznem pa se zaboravim malo. Nisam probao kako bi ova igrica bila sa volanom kad bi vozio, kad bi igrali sa volanom, znači ono. Pa sad, ja sam to, idemo dole, na brzinu, čak ćemo prođemo. Polako. Nisam siguran kako bi ona bila sa volanom kad bismo vozili mi ovaj kamionom, pretpostavljam da bi bilo lakše, valjda. Bar ja mislim.
nikad nisam vozio sa volanom, tako da ono, mogu samo da pričam. Ja vjerujem što imaju ova skretanja volika, tako da mnogo me to nervira, nije samo autoput pravo da vozimo. Ali dobro, nebitno. Nadam se da vas je dopao onaj klip prije toga za ne daj Bože 2. Mislim da sam... Ja mislim da je ono odlična ideja, znači ono ko ima loš procesor, to jest baš se zagreva, no, ali nema dobar hladnjak. Tako da ono, ja mislim da je dobra ideja po meni što sam ono radio i mislim da ima šansa ništa da bude na računaru. Ono, obično staviti još jedan ventilator, tako da ono, ne vjerujem da mu nešto smeta. Bar mislim da mu ništa ne smeta. Nadam se da mu ne smeta. Ne vjerujem što idemo stalno po ovim gradovima, nikako nisam na otvorenom putu. Crvena, brate, crvena. Ko će, ajde menje ga, brate. Ajde, bre, žurim. Dobro. Izvinjavam se što sam zakašljao. Lakaba, šta je to, ne znam. Dobro. Još malo, znači da idemo na vamo, da bismo moramo da skrenemo ovdje desno. Tako valjda, nadam se da je sada posle ovoga neki otvoreniji put. Tako da mogu da vozim kao na autoputu, inače ako ovako išao po ovim gradovima, ne znam da ću spreći da stignem, inače 4 sata i 3 minute još. Mi treba, znači 250 km. Nadam se da ćemo da stignemo, ipak to nije to neka velika udaljenost. Samo ako bude nekakav autoput, samo piću pun gas, nema problema. Dobro. Opa, polako. Ja malo vozim ovo na brzinu, tako da ne bude mi zameriti što ovako vozim. Ja nisam obraćao pažnju na vreme, to je bio fazon, znači ja sam terao samo ono, nisam gledao koliko ima sati i koliko je sad trenutno i koji je dan. Samo sam terao. Dobro, 230 km. A ne vjerujem što ovakav put stano nije neki autoput da možemo da ga ono, da teramo samo pravo i nema nekako skretanje i gotovo. 3 sata i 39 minuta. Da li ćemo da stignemo, ne znam. Njega tera maksimum koliko može. Sad, vidjet ću. Ja mislim da ima blokadu, brate. Garantovano. Možemo da uzmem podešavanje da skidemo posle. Ako ima. Ljudi, ja ne znam da ćemo mi spet da stignemo. A bila bi lijepa da stignemo. Tri sati 18 minuta. 204 km. Kao što vidite 202 km još uvijek 3 sata i 16 minuta. Znači, trebalo bi da stignemo. Nadam se ipak da ćemo da stignemo. Sad vidjet ćemo da li će imati nekih problema u tako vožnji, da li će imati neke skretnice, da li ćemo da idemo samo pravo. Ili, ne vjerujem što nismo, znači ono rekao sam već jednom na autoputu, inače mnogo smeta kad idemo ovako. Tako da ono, znate, mogu gubi vremena, znači da je pravo autoput, ono samo teramo i samo gas i gotovo. Inače ovako, znači 122 km, ja mislim mi ćemo stignemo. Trebalo bi. Pa sad,
Ja se nadam ćemo stignemo. Ovaj kamion... trebalo bi da... Ovaj kamion možemo nadograditi, znači samo treba skupimo malo više para, da bismo mogli na kredit isto da vraćamo, a i da nadogradimo malo kamion, da ga poboljšamo da bude bolji, naravno. Ipak bolje kad je malo bolji. Ono, to je normalno svaka je snažniji i jaču, još jednom konje, tako to možemo da ga sredimo malo, nabožimo kako više. Pa, kako sam bio glup ja za ovu igricu prije, ne mogu da verujem da te pojma nisam kad sam krenuo da igram ono prva epizoda, znao sam, ali nešto, ne znam nije. Ovaj deo, zato što nisam igrao dugo, ja sam igrao prvo onaj Euro Truck Simulator, onaj deo pre ovoga, ja mislim da je bio. Ja mislim sigurno. I posle nisam tako igrao dugo i zaboravio sam kako se šta igrao, no i sad sam kopirao, no. Znači, mnogo zanimljiva igrica, nema šta, po meni je mnogo zanimljiva, te simulacije. Da, razmišljao sam da igram Farming Simulator 2015. Igrica koja isto kida. Znači, napišite u komentaru ako vam se pada to da snimam. I ja mislim da je dobra igrica i svidit će vam se gameplay. Ba mislim. Tako da ono, vidjet ćemo, vjerojatno ću da snimam. Znači, 2 sata i 27 minuta, 151 km, znači... Ovo sam zaletio jako boli, vrati. Jel ladno nisam vidio da je ovo pruga, vrati. Evo, skretanje je sad desno, znači. Sad, vidjet ćemo da li je to... Sad ide od možda autoput ili... Jeste, ja nisam siguran, jeste. Ne mislim da se skrećemo na za autoput, tako da ono, mnogo je bolje da idemo autoputem nego... Brže ćemo da idemo. Nego ovim putima, zato što odemo od Lesis i po nekom gradovima i tako to. Pa tako da ono, mnogo bolje kad samo damo gas i samo teramo. Malo da ovdje nisam nešto mnogo potrošio vremena, tako da nije loše. 2% sam uništio kamion, kao što sam malo pre rekao, znači ono moram tu da ispravim kod nekog majstora. Vidjet ću. Imamo još 2 sata i 9 minuta, 133 km. Još imam. Sjećaj se, brate, jednom kad sam vozio, to je bio prvi deo. Da. Ja mislim da je prvi. Ono, ja vozim nekad veliku udaljenost, ne znam koliko je bilo, samo znam da je bilo mnogo daleko i ja vozim, ono. A ono vidim da mu se spavalo, znate. A ono trebalo da stigne pošić kao neko vreme, znači ono da kad bi rekao da spavam, znači kao da stanemo, kao što vidite, samo možda stanete, onda da spavate. Ja da sam, sad kad bi stao, nema šanse da stigamo, ko zna kad bi se probudio. Tako da ono, i ja u tom prethodnoj igrici, Euro Truck Simulator, znači prethodnom delu. I ja, ono, mora da stignem, ono, njemu se spava. I ono, teram, a ono se, znači, padao je mrak, ono, kao, znate, kad zatamni, ono, kao, ono se spava i ono, ne vidi se ništa, bukvalno, kao zaspao za volanom. I ono se, znači, bukvalno se vidi malo, ne znam koliko samo da se vidi i ja sam, ono, vrate, vozio, onako. Tero sam, onako. Ja tero i nekada sam stipio, ne mogu da verujem, znači, ono, jedva se vidi, ono, ne znam ja sam kako sam vozio. Znači, onako, možete lako negdje dodariti, tako ja sam uspio, ono, uglavnom. Da stignem dok treba. Do cilja, naravno. Dobro su odradili, sviđa mi se nekako. Dosta, to jest, ne ovaj deo, nego nebitno, prethodno delo, bilo koje, znači dobro su tu igricu odradili, znači ono, simulacija kao vozite kamion, ono, stvarno ste prevozite nešto, sviđa mi se dosta roba i tako to. Znači vidim 90 stalno idem, ja mislim da imam blokadu. Ili možda više ne može ide sam u teretu. Gledaj ovaj most, znači ovdje ima Jeste, gledaj koliki je most ovdje. Zamislite ovo se otkači i sad vi propadamo dole. U vodu. Bilo bi sigurno realno. Ja mislim kad budem stigao tamo na kraju morat ću odmah da idem na enter, znači bukvalno ono, da bih stao tamo. Jer ako bih vozio samo na... Kad bih još parkirao ja ono, brate, ladno, ne znam da bih spio da parkiram.
To jest ne bi vremena sigurno. Znači 1 sat i 5 minuta, 67 km. Vidjet ćemo. Ba, trebalo je biti. Šta je ovo sad neki put, ovo je vratno stari put. Kako se bijeli put, ali te ladno. Sviđa mi se dosta ono što snimam, nekako mi se mogu dopada to da snimam, znači ono kao one fore za ne daj Bože, tako to, znači bukvalno što možete da radite ako nemate to i to, znači mnogo mi se sviđate snimajući još klipova, još dosta klipova ću tako da snimim. Jebote. Dobro, uspjela sam nekako. Znači ja bukvalno vozim bez žmigavca koliko žurim tamo. Kući! Dobre. Žmigavac. Moramo malo da napravimo. Tako. Dobro. Znači još 45 km. 43 minuta! Brate. Kazna 400 evra, brate. Kako sam ga udario, ne mogu da verujem. Ajde, vozi to. Kako sam ga udario, ne mogu da... Dobro, 3% sam ga samo šteti. Ajde, brate, kako sam ga potekao, ne mogu da verujem. To ti ono kad žuriš. Ne poručujem nikom da žuri. Kad vozi. Tupo 39 km na 38. Idemo polako do cilja. Ajde zajedno, molim te to. Idemo 83 na sat. 32 km, 31 minut. Znači, kad budemo tamo ostali, moramo ladno, znači moramo toliko brzinom da idemo da bi ispod odabora krementa da bi oparkirali. Ali, sad da ću da zakasnim nekako mi gleda, 25-24 minuta. Vidjet ću. Ja teram maksimalno koliko mogu. Ali ne mogu, zakasnit ću minut. Dok ja tamo skrenem, brate. To ti ono kad nisi gledao koji posao uzimaš i kad treba da stigneš. Čisto ja sam ga gledao, nisam gledao kad treba da stignem na cilj. 17, eto, 16 minuta. Baš me zanima što će da bude. Tu smo, blizu smo cilja. Ono 10 km sad, brate, u stvarnosti, ono za 10 minuta, to je mnogo nerealno. Ali dobro. Ograničenje 50 i 1.90. Morat ću malo da ukočim da ne bi potegao ovog slepca. 2 km 2 minuta. Ovo nema nigde. Brate, tu, ajde udobno ljudi. Bitno je da stignem na cilj, na brzinu. Dobro, idem. Ajde, molim te. Kak je žmigavac, pusti sa žmigavac. Šta će sad da bude, ne znam. To jest neće biti ništa, naravno. Ja sam, brate, stigao. Kakav sam ligao. To, brate, to. Uspjeli smo, znači, odlično je sad lavandam. Znači, nivo smo stigli na valjda treći nivo, dobro, da nastavi odlično. Ispala je dobro kako sam mislio da će da bude, znači ispala je odlično. Idemo da popunimo aluminiju teti isporuka na vreme. Idemo isporuka na vreme, brate, da popunimo.
šta će bude, ako ovo oduzmem, a ovdje dodam, aha, nećemo tu, znači da ćemo isporuka baš na vrijeme, tu će baš ostaviti, primjeni, znači stigla mi je pošta, idemo ovdje, dobro je, završili smo sve na vrijeme, stigli smo, nova poboljšanja smo dobili. Da, koliko ja para sada imam? 22.000 dolara, dobro. Idemo, gdje sam ja to video? No, pošto. Možda pomoći, ne znam. Primili ste vaš jedan prihod, a želite da pogledamo vaš kreditni limit je povišen na 50.000 eura, slobodno povucite ponuđenu novca kada došlo na banci. Super, neka je ovo mi dovoljno. Pravim se kao oprema, idemo na opremu. Brate, kako sad je ovo da kupim? Aha, moramo prodajemo prodavnicu, dobro, nebitno, to ću ja da kupim. Tako da završili smo sve na vreme, mislim da je ispalo odlično, mislim sam da ću da zakasnim, ali okej. Da, idemo u banku, samo da vidim. 100.000 dolara, rat 2.800 dolara. Dobro. Vidite, mogu 400.000 dolara da podignem kredit za 5.000 dolara, ne. Nećemo još uvijek. To je ideja, najam vozača i to možemo. I tako bi bilo to u ovom klipu i vidimo se naravno na klipu naravno i do viđenja.